Završena je prva sezona televizijskog dokumentarnog serijala Istorija Niša. Ambiciozni projekat koji je radila kompletno niška ekipa predstavlja grad od praistorije do danas. Prva sezona ima 5 epizoda, a ukupno je planirano da se snimi 15 plus nekoliko specijala. Serija će krajem meseca biti emitovana na RTS-u. Grad Niš ima burnu istoriju, a najveći deo toga staće u dokumentarni serijal Istorija Niša. Snimanje prve sezone serijala nedavno je završeno. Ovaj ambiciozni projekat prati istoriju grada od njegovog nastajanja do danas. Podeljen je u nekoliko serijala, a prvi od 5 epizoda uskoro će emitovati Radio Televizija Srbije. Skoro kompletna ekipa koja je radila na projektu je iz Niša. Retko koji grad na Balkanu ima ovakvu istoriju. Prvo, retko koji grad je star milenijumima, kao Niš. Niš su osnovali Kelti. Retko koji grad je toliko puta bio rušen i građen ponovo. Retko koji grad ima toliko da se sreću tako kulture zapada, istoga, razne religije. Prosto, jednostavno, toliko je krcata i puna ta istorija Niša da bi mogli da snimimo, ne znam, 100 epizoda serije. U ulozi naratora našli su se glumci Svetozar Cvetković i Tanasije Uzunović. Drago mi je da u tome učestvujem. Imam razloga zašto i po svojim precima i po svom postojanju. Tako da me to i obavezuje i to strahovito, ali nadam se da ćemo uraditi posao na najbolji mogući način. Seriju su zajedničkim snagama režirali Boban Rajković i Stefan Krasić. Veliki izazov je bio ući ovako nešto. U početku sam imao strah, ali nakon razgovora sa producentom Draganom Videnovićem, koji ima entuzijazam 15-godišnjeg dečaka, sve je nekako prosto funkcionisalo jednostavno i lako i mogu da kažem da mi je ovo jedan od dražih projekata. Mislim da je ovo potrebno za Niš. Ovo je prvi veliki pokret, odnosno potez koji su uradili ovi momci i zaista zadivljujuće sa takvom energijom da urade ovakav posao. On će zahtevati dosta energije i dosta strpljenja, ali se mora uraditi tačno i dobro. Prosto neverovatno šta se ovde sve dešavalo i to je vrlo zahvalno, ali istovremeno i vrlo zahtevno, jer mora sve to da se obradi. Ali eto, mi radimo na tome i gura nas taj neki naš lokal patriotizam. Serija prati Niš od praistorije preko antike i srednjeg veka do današnjih dana. Producent serije je još jedan Nišlija, Dragan Videnović.